kako sada izgleda kada je finiš, šta Ljubica jede. Stalno pričam na treningu, pa evo, tu sam na razgibavanju, radim razgibavanje. Ja sam sva upočena, bukvalno sva upočena. I ova druga je cvetala. Ima cvet, vidit ćemo šta će preživjeti. Važno je samo seme da zadržim. Psi, lutalice, ovo je kaos, znači koliko ih ima. Dok ja jedem, on čeka. Ako kada znaju u restoranu, mogu da vam donesu nešto normalno da jedu. Ovo nisam imala šta da jedem ovdje u Srbiji, samo mesa. Znači, potpuno ovo nije za mene. Vidite šta ja spremam. Pečurke i brokoli. To će biti za moju večeru, gladna sam. Tako da, evo, malo ih pustila da se otpuste sa maslinovim uljem. Tako da je to za večeru. Bemljubica detox. Da vam pokažem kako izgleda jedan obrok. Bemljubica detox, pečurke i brokoli. Malo je veći tanjir, ali dobro. Pojašće Ljubica to sve. Tako da ima. Ali evo to kako izgleda. Stavila sam još malo začina. Ko će da se sada sladi? Ljubica. Jutro. Neko je vredan. Krenula sam na pijacu. I kažem, hajde da napravim ovaj mali kadar. Gledajte kako ovdje predivno. Predivno. Malo sam natečena. Evo su nam komšije vredne. Voze decu u vrtić. A ja na pijacu. Petak je 9. 8. Žurim. Imam toliko obaveza danas da završim. Nadam se da ću da uspem sve. I da će biti pozitivno u narednih par dana. Evo mene koji do sad ispred. Kada izađem iz kuće, volim da se ovdje snimim do mogu. I rekoh, Ljubice, sinoć, trebaš na trening. Stvarno nisam išla, ne znam, sigurno jedno 2-3 nedelje. 2 nedelje sigurno. I ne znam, mnogo dugo. I kažem, hajde danas idem, pošto je subota, do 6 rade prodavnice da malo prošetam, da odem na trening i kad se vratim da pazarim šta mi treba za kuću još. Mada mi ništa u principu ne treba, ali tražim nešto za moje ukućane nešto. Pa sad ću spuda pogledam i neke sitnice, tako nešto, nektarine mi trebaju, nisam ih jela. I ništa, tako se ja razmišljam kao sad ću, međutim ustanem ja jutro su 7, probudi mene da mi kažu gde su, šta su i tako to. Neću da imenujem i nastavim ja da spavam i razbijem se negde do 12 sati. U 12 sati mi stigne poruka i probudi me poruka. Tako da sam ustala i evo već jedan popodne dok sam se sredila, dok sam se spakovala i odoh malo da prošetam, malo na trening i posle toga se vraćam kući, imam neke sitnice da završim kući i to bi bilo otprilike to, ali uvek se nešto nađe novo. Non stop sam na telefonu, non stop sam na nekim dogovorima, pregovorima pa ćemo vidjeti šta će biti. Sve se promenilo 3-4 mjeseca zadnja, toliko se neke turbulencije izdešavale kod mene da je to prosto nevjerovatno bilo, ali šta je to je, odmah na trening. Stalno pričam u teretani, pa hajde malo da se uključim iz teretane, nema muzika. Evo sam na razgibavanju. Sva sam ukočena, znači potpuno sam ukočena. Tačno vidi se da nisam trenirala, dosta sam bila kod kuće i baš me to ubija i ne znam kako ću da se vratim na trening i pokušavam i stalno napred, nazad i nikako. Ali je jako naporno kad izađeš iz rutine koju imaš i kreneš nekim pogrešnim putem. A ja sam krenula pogrešnim putem da ne odlazim na treninge i to me baš ubija. I prošle i pretprošle nedelje mi sin kaže, mama, krenula si ponovo, baš mi je drago. Ali evo, ja sam opet odustala. I tačno taj lumbalni deo me vidi se da je zategnut i da je ukočen i da mi treba razgibavanje, da mi sve to treba. Ali dobro, nadam se da ću da to rešim u naredno vreme.
jer se trudim da što više mogu, ali tako se neke stvari nacrtaju da jednostavno nema šanse da se isprogramira, da se vidi, da se nešto uradi. To je totalno ono... To je totalno nekako drugačije, ne znam kako da vam to objasnim. To je toliko bez veze neke stvari što se dešavaju da nisu nam bile potrebne, ali eto, izdešavale se, tako da... To je to. Ja ne odoh na trening. Odoh da istreniram još malo. Ja sam sva ukočena, znači, bukvalno sva ukočena. Ja sam sva ukočena, bukvalno sva ukočena, koliko sam došla na trening, znači koliko nešto kao radim da se razvivam, znači kičma je podhitno, moram da non stop masaže, jer ovo je haos. Znači, tačno što nisam trenirala, sreća što nema muzika pa mogu malo da snimim, ali definitivno se vidi da je problem zato što je netreniranje. Radim sada taj lumbalni deo i kičmu, ali je bukvalno haotično. Znači, tačno od pola leđa gdje sam primila piridualu za porođaj i znači dole lumbalni deo, sve ukočeno. Ali se nadam da će to da se bude malo bolje. Eto, tačno moja nemarnost i neodgovornost da ne idem na treninge dovodi do ovoga svega. Ali šta je tu je? Onda da se još razgibajem. Sunce, pogledajte. I ova druga vrsta paprike mi je cvetala. Vidjet ćemo šta će da opstane. Ovdje ima baš dosta. Vidjet ćemo posle odmora kakvo će stanje biti. Da li će da preživi to sve zbog zalivanja i zbog svega toga što treba da se tretira. Ovdje ima joj, kako se zove, žalfija, koja je jako moćna i dobra. Ova druga deo paprike nije cvetala i ko zna kada će. Znači, samo je ova cvetala, ovi dva stručića su cvetali. I vidjet ćemo šta će ostati, šta će preživjeti. Meni samo treba da preživi, da ostane za seme, znači da imam seme. To mi je najbitnije. Tako da, eto, vidjet ćemo. Ova je ovdje ostala netaknuta. Ništa nema, znači ništa. Čuvar kuće. Ovdje još jedan čuvar kuće koji sam presadila za poklon. Paprika neka koja nije uspjela. To je to. Vidjet ćemo. Oprala sam kosu. Istuširala sam se. Samo ću još jednom da se istuširam kratko. Jer sam već spremna. Trebam da krenem za Srbiju. Biće još jedan vlog. Srbija jako komplikovano, jako neizvesno, jako sve, ali vidjet ćemo šta ću da odradim, pa ću da vam snimam šta budem mogla da snimim i šta budem radila uopšte dolu u Srbiji i zašto idem. Evo ga vlog iz Srbije. Stigli su dva kofera. Stigla sam jako rano i morala sam da se negdje smestim i naravno gdje bi se vratila nego ponovo u hotel Vir. Ovdje su moje stvari, samo sam zavesu navukla i odoh da se tuširam. I da vam pokažem malo sobu, gledajte ovaj duborez, predobro i čistoća i sve, tako da sam se opet vratila ovdje da prespavam pa idem dalje. Doputovala sam, znači stigla sam, sada je negdje oko 4 ujutru i pošto nisam htjela nikoga da budim, ostavila sam sve da spavaju i ja sam sinoć jako rano krenula, ali sam ranije stigla tako da nisam isprogramirala svoj program. Ali nema veze. Nazvala sam opet Hotel Vir i odmah sam dobila sobu pošto sam već ovdje bila. I našli su mi za nekoliko sati da se mogu istuširam, da legnem, da odspavam i da nastavim svoj put gdje sam pošla. Tako da, evo, dobrodošli u moj novi vlog iz Srbije. U 4 ujutru počinjem da snimam vlog. Zamračila sam zavesu pošto meni sad treba samo tuširanje. Jer kad sam krenula iz Austrije, znači toliko sam se preznojila da sam morala da vadim iz kofera majicu drugu. Tako da idem sad samo brč, da se brčnem i pravo krevet, jer sam došla sa ogromnim dva kofera. Svašta sam nešto spremila za neke moje drage ljude ovdje u Srbiji.
Tako da idem da ih sutra oko podne kad se probudim, vidjet ću kad budem ustala, znači ne interesuje me niko, isključujem telefon, da vidim koga trebam sve da obradujem i da se javim onima kojim trebam, da iznenadim brata, a ovi drugi su svi dobili već poruke, da sam sve ok, da ne brinu pošto su, nisu stigli da me sačekaju, vidjet će kad se probude, tako da sve je sređeno. Ipak nisam mala. Mnogo su se zabrinuli za mene gdje ću da ostanem, gdje ću da prenoćim, šta ću da uradim. Ali idem da se sredim i pravo krevet. Nisam ni jednu prethodnu noć spavala. Nešto vrlo malo. Ni ova je druga noć, možda sam pola sata. Tako da moram malo da spavam. Dobro jutro ili dobar dan, kako kome? Izašla sam sada baš napolje i ništa nisam u hotelu snimala jer sam telefonirala cijelo vrijeme. Jer jutro sam rano stigla, nisam nikog htjela da budim da sve odradim. Tako da sam prvo se naspavala i to mi je bilo onako najbitnije pošto nisam već dve noći spavala. I evo, Deda Mraz je počeo u pohod, idem da već obradim neke ljude. Pošto neke moram za dan, dva, ne mogu sad sve, zato što nešto mi nije pripremno, moram nešto da pripremim. Tako da Deda Mraz ide da pošalje jedan paket za jednu doktorku, koju ćete da čujete vjerojatno na društvenim mrežama, koja već objavljuje moje reklame. Tako da idem da je iznenadim. Mislim, ona zna za to da ću da joj pošaljem paket. Tako da idem to, u Velikoj Plani sam, mislim da ostajem do večeras, pošto već sad podne, tako da do večeras ostajem ovdje i odlazim za drugi grad, ne znam gdje ću biti, vidjet ćete, idem da iznenadim druge ljude koji su me pozvali, tako da to sve završim onako u kodu, odok do pošte, samo da pošaljem ovo. Idem da danas glumim Deda Mraza i narednih dana glumim Deda Mraza. Vidimo se. Evo me još u Velikoj Plani. Ko šta radi? Kupujem nešto. Izigravala Deda Mraza. I sada idem da završim još neke obaveze. Sam na ručku, sedjela sam, ručala sam, pošto nemam pojma šta ću da jedem. Ručala sam i kupila sam još neke stvari, sad mi još nešto fali, pa ću otići da pogledam da li tu uopšte ima. I treba mi cvet belog bagrema. To ne mogu da nađem. Koliko vidite, nisam našminkana i ovdje su baš onako ok, vidim da su neki onako napucani, a neko je sasvim naturel. Idem ponovo do biljne apoteke da vidim da li ima nešto od belog bagrema. Da iskoristim to i odoh pravo u apartman da se presvučem, pošto sam kofer već jedan prerevedirala i ispraznila, pošto sam došla sa dva ogromna kofera, prepuna. U jedan je moja garderoba, u drugom je sve potrepštine što mi treba i što nam treba nešto za pčelarstvo, za tako neke ljude da ispoštujem, da obradujem. I sada idem da vidim tu biljnu apoteci ako ima. Ok, a posle toga idem da se istuširam, pošto više ono, prosto ne mogu. Ja sam ovdje pretopljena kao da sam na treningu već 3 sata. I onda se vraćam da se istuširam i da prepakujem, verovatno ću večeras da odem do brata. Da bratu odnesem sve što nam treba za pčele. Jer svi koji znate i da imamo odličan med koji je naturel i radimo sa pčelarstvom. Nehranjene pčele koje nisu dodavana glukoza. Tako da nosim još neke pripratne materijale za pčele i da odnesem bratu još šta mi treba, jer su me drugarice sad neke nazvale i rekle su: Ljubice, molim te, detoks kugle nam pošalji, jer to neće niko poštom da šalje. Tako da ja im pošaljem poštom da ih obradujem. Tako da ću da to rešim danas isto ili eventualno sutra da im pošaljem. I to je to. Malo odmaram, malo radim, malo se zabavljam. Neki deda ide i pita da li može da sedem na neku stolicu pored puta. Može, što da ne.
neka deda odmori. Na odoh da završim još takve neke sitnice u Velikoj Plani, da vidim da što kraće ostanem ovdje u Velikoj Plani, zato što idem dalje. Da obavim još neke posliće. Da sve završim. I možda već sutra se selim u drugi grad. Ja sam čovjek s koferom u ruci. I ne znate koliko je to lepo da možete jednostavno da stavite svoje stvari u kofer i da odete na drugi kraj grada i da ne mislite šta će biti. Hvala Bogu, postavila sam sve u najbolji red. Danas sam se čula baš sa nekom prijateljicom koja kaže da je prezadovoljna sa žutim zlatom. Znači, potpuno je oduševljena, čak i sa mojim aparatom za detoks i aparatom od Tesline struje, znači prezadovoljna. Tako da, eto, razmenjujemo iskustva sa ljudima koji su budni i koji razumeju šta ja govorim na mojim YouTube-ovima. Tako da, ovaj vlog iz Velike Plane će nam dobro doći da čuju ljudi da sam eto i ovdje i da gledam da sve ispoštujem kome treba i šta treba. Tako da, odoh dalje da još nešto obavim i idem nazad u hotel da prespavam. I ne vjerujem kolika vrućina, znači potpuno ne vjerujem kolika vrućina ovdje u Velikoj Plani. Vidimo, ja ne vjerujem kolika je vrućina, znači ja skapavam. Kupila sam dve prolom vode, jednu sam već pola popila. Znači popila sam jedan, dva soka, znači nema šanse više sokove da pijem, ovo je užasno. Creva mi se zalepiše od slatkog. Počet ću reakciju na sokove. Tako da idem sad do mog apartmana, da se samo malo odmorim. Znači, bukvalno kao da sam 3 sata na treningu bila. Znači, to ono aktivnog treninga. Ne vjerujem ko. Moram da vam ispričam. Toliko psi lutalice, toliko kladionica, toliko ćevapčinica i toliko pekara. I pitam ja jednu gospođu da li mogu nešto da nađem da jedem. Kaže ona meni, pa ćevapčinicu. Kažem, ne, hoćete sendviče, kažem, ne jedem hleb. Hoćete pekaru, kažem ja, ne jedem hleb. A šta hoćeš da jedeš, hoćeš nešto od voća i povrća, kažem ja. Pa prošli put sam kupila neke jabuke, znaš, nisam umrla. Kaže ona meni, ali to ne treba da jedete, to je sve prskano. Kažem ja, super. Sljedeće imam nešto od Nusa i tako neke grickalice koje su bezglutenske u hotelu. Pojela sam, nažalost, 2 pileća bataka. Za sad ne imam reakciju, popila sam jedno 3 litra vode i nekog soka, znači sasvim se nadula kao žaba, znači prosto neverovatno. Idem samo da se istuširam, ali puno se znojim, idem da se istuširam i bacam se da se odmorim. Čekam da mi jave svi moji gde su. Prvo brata, verovatno idem sad prvo do brata da njega ispoštujem. Ako ne, sutra idem da spavam. Idem u moj hotel Lira, znači jedan od odličnih apartmana gdje možete da dobijete i plus osobe je odlično. Znači, prosto nevjerovatno, ali istinito. Ja sam još uvijek u Velikoj Plani. Spavala sam do 9, 11, 1. I ustala sam, išla sam da jedem nešto. Telefonirala. Završila sa mojim batom. Idem da se spakujem, idem do brata. Tako sam umorna, telefon mi se gasi, nema signala uopšte, znači ne može da uhvati signal od prevelike vrućine. Tako da, to je to, Srbija. I meni se u Austriji nije jedno, mi se samo ugasu zbog prevelike vrućine kad sam bila napolje i nije jedno više. Međutim, ovdje mi se sad 3 puta ugasu za možda sat vremena, što je to jako čudno. Odoh da se spremim i da odem do njih, doći će mi sestrić po mene. Da me pokupi snaha, moja privatna sekretarica, da to završim sa njima, da ispoštujem sve druge ljude što treba i onda sam slobodna. Imam sljedeću turu nešto da obradujem neke druge ljude, ali to je neka druga priča. Evo da se javim iz Velike Plane. Već sam treći dan ovdje, shvatila sam da jedem. Išla sam jutros da još pošaljem moje pakete za moje prijateljice, tako da sam i to obavila. A trebala sam jutros da izađem iz hotela, pošto sam trebala već da se preselim.
ali pošto je opet došlo do promjene, moram da ostanem još sigurno do podne, pa sam uzela i ovaj dan da se ne mešćem, mrzim je kofere da mešćem. Međutim, kažem, ima prazne sobe, pošto su jako puni hoteli sa sobama, nemaju prazne sobe i nemaju... Tako da sam malo odspavala, noći sam se probudila negde oko 3 i nisam mogla da spavam. I onda odem, pošaljem pakete, završim sa pakete, svratim do Kineza. Ajde, šta sam našla? Šoljicu sam našla, znači pošto ima neko ko mi pije kafu, pošto ja nisam za kafu i morala sam da je kupim nešto preslatko. I nešto sam, pošto su mi nažuljale papuče, kupila sam ovaj kao silikon, mislila sam da je traka tanja. Međutim, silikon, pa ćemo vidjeti kako će držati, nisam baš zadovoljna. Nisam baš zadovoljna, ali ovo kako se zove, poslužit će mi sad dok mi malo noga ne prođe. A pošto u Beču nemam džezvu za kafu, kupila sam jednu džezmu, juče sam kupila neku drugu što mi trebalo nešto za pravljenje. Tako da sam kupila sada dve džezme za kafu, ovo mi se sviđala za kafu, tako neka ima u kući. Baš mi brat kaže, ponesi šolju za Beč, ne treba meni, imam šolje za izvoz u Beču. Ali sam spremila za jednu osobu da je obradim nogom i vidio mu ovoj čakana i kaže da mu je lepa šolja. Tako da sam kupila mu da pije kafu, mada nisam za kafu, ali dobro, pije iz detoks šolja mojih, pije čaj, tako da ovo je samo uzbud, tako da čakano. Čekam jelo, pošto sam malo spavala, pa idem da spavam u hotel, dok ne stignu po mene. Mada bi stigo neko po mene, nego ne žurim ono sve da završim i ja sve što imam, moram da pazarim još nešto ne treba. Pravim još neke moje nove materijale, stigli su mi još neke moje potrepštine što pravim. Sve sam to juče završila, došla sam ja mislim negde oko 11, pola 12 sam došla u hotelsku sobu, znači prosto neverovatno. A neko mi ušao kadar iz ovoga, tako da sam malo to, dok sam sve završila, dok sam ispoštovala sve moje ljude, eto, već 3 dana šaljem pakete, kako se ko javi, tako još dodajem u pakete i šaljem, tako da sam baš onako u gužvi. Odoh da vidim da mi je gotova hrana, da jedem i idem posle da pazarim još što mi treba. Ja jedem, on čeka ovde se naoblačilo, on čeka nešto da gricne. Kako je mirno. Mnogo ima lutalice koje prošli put u maju što sam pokazio u Velikoj Plani. Ali su mirni, niko ništa ne dire. Haos koliko je oblačno. Ja sam kupila ovoj sitnici što sam htjela. Jela sam. A nisam vam rekla, zvao me brat i ja telefonirala u klupi na klupa u parku, onako ulica park. I neki golub me usreći tako i nakazim im belu majicu. I sve, pantalone, nogu, ruku, znači haos. Će od goluba i nadam se bit će para. Mislim, po svim procenama bit će para. Tako da, idem polako do pijace. Sad nisam sigurna da je pijaca, sad moram levo. Nemam pojma, baš onako ne žurim. Da, levo moram. Idem na pijacu, da malo prošetam. Da kupim neke sitnice, mi treba nešto što pravim, još neki materijali. Tako da ću to danas da rešim. I posle toga idem da odspavam možda malo. I da vidim gde su ostali moji, gde mi je ekipa. Da kupim vodu, treba mi voda za hotel. Jedan deo vloga. Spavala sam. Našla sam smokvu usput, naravno sam u Srbiji. Pa se pitam da li smem da oberem. Pa mislim ko mi brani ovde. Srbija. I idem sad da prošetam. Da kupim još nešto što mi treba. Idem da ručam. I da večeram. Našla sam napokon krompir sa salatom. Inače, počet ću da pijučem kao pile. Samo sam jela pileće batake. Znači, više ne mogu da ih jedem. Mislim da neću jedeti narednih 5 godina da jedem. Idem sada da pogledam neku haljinu. Jer imam nekih, otprilike još 4-5 sati. Da mogu da prošetam. Da vidim šta imam od
toga što hoću da kupim. Posle toga odlazim da spavam i ujutru rano se selim za drugi grad. Ali to ću da vam otkrim gde idem i šta tamo radim. Ali o tom potom, trebala sam još danas da se preselim, to jest jutros. Ali sam odložila još jedan dan da završim nešto. Tako da odoh da prošetam i onda da jedem krevet, spavamo i sutra dan se selimo. Ali sam sve završila ono što sam htjela. Tako sam srećna, zato što se sve tako pozitivno dešava. Sam u prodavnicu gdje sam kupila haljine u maju. Našla sam dve haljine, jednu plavu i jednu crvenu, ali nisam sigurna da li ću uzeti. Sačekat ću ujutru ako budem imala volje da se svlačim i oblačim, pošto nemam volje za svlačenje i oblačenje. Svečane su elegantne, duge, sa velikim šlicem. Znači, potpuno šlic je do kuka. Tako da, prelepe su. Ali ne znam da li ću ih uzeti. Oko 10.000 košta jedna. Mislim, nisu mi neophodne, vidjet ću, pošto ću da pogledam u druge gradove. Još ovdje sam slabo nešto gledala u prodavnici šta ima. Čisto sam više onako prošetala, završavala obaveze, kupovala sam nešto, napravit ću vam posle tačno šta sam haul, šta sam kupovala sve u Srbiji. Mislim, kupila sam ono sve što mi je bilo potrebno. Tako da sam nabavila sam još neke stvari što mi treba. I sada idem do hotela, hoću nešto da jedem, ali ne mogu više mesa da jedem. Jela sam pileće batake 3 dana, znači propijukaću, jaja ću proneti, znači strašno. Ja ne znam što ovdje ljudi jedu, uđem u prodavnicu, samo je salama, kobasica, pašteta. Neverovatno, kupus glavice, da pijaci ovako, već što radim u hotelu sa glavicom kupusa, gdje da to spremim. Tako da ništa od toga. Idem da vidim dok ne stignem do kuće. Pa ću ja od sutra da kuvam. Samo za nas. Za našu ljubav. Onda ćemo svi da familijarno jedemo. Jako moj sin je tu. Ali su drugi moji tu. Tako da ćemo da jedemo svi zajedno. I uživat ćemo. Jedva čekam da kuvam. Tražila sam već kukuruz da mi se nabavi. Kad stignem kući da imam kukuruza. Evo kad te znaju u restoranu, znači možda da ti donesu nešto normalno da jedeš. Tako da, eto, hvala konobarima u hotelu Vir da su mi ispoštovali, zato što ne znam što ću da jedem. Više mi je muka od svega, tako da ovo je super. Kaže, ovo sam mogla da tražim svakog dana da mi donose. Tako da, evo, stigao je meni ručak, sedim malo na terasi ovdje. I uživam, imam opet jednu kucu ovdje, nedaleko. I to je to, idem da jedem. Evo još malo da vam snimim. Pun kofer materijala. Moja garderoba šta je ostalo. U ovom koferu su imali pokloni. To je jedan deo ovo, što još treba da se odnese. Ovdje imam nešto od prljavog veša. Malo šminke i moj ranac. I to bi bilo to. Šta je meni još ostalo i evo pakujem se, krećem za Beč. Sve sam već pripremila. Danas je subota, ja se u nedjelju vraćam zato što moram neke stvari da završim u Beču i to je to. Evo mene još u plani. Danas je subota, sutra nedjelja. Putujem za Beč i baš je onako pretoplo, već nisam navikla. Previše sam jela mesa ovih dana, znači bukvalno ovdje nemam šta da jedem. I jedva čekam da se vratim. Idem da kupim sebi vodu i da kupim nešto za piće za sutra ujutru. U 6 krećem, tako da mi treba malo vremena. I već se sutra polako pozdravljam. Juče ništa nisam snimala i preključe, jer sam bila u gužvi. Bila sam nešto da završavam u druge gradove i sve sam završila, sve sam odradila, tako da sutra lepo, mirno putujem nazad. Trebala sam da ostanem jedno 3-4 nedelje u Srbiji, međutim imam neke obaveze koje moram da rešim
u Austriji, tako da sam rešila da se vratim nazad. A narednih dana snimat ću vam još nešto od mojih proizvoda što sam uradila, šta imam još. Tako da će narednih dana da vam bude zanimljivo iz Beča, jer ću da vam snimam sve šta sam odradila. Svašta sam nešto završila ovde u Srbiji. To ćete da gledate u narednim videima. Za sada imam posle ovoga vloga da uradim sigurno 3-4 videa koji su već spremni i nekih 5-6 vrsta novih proizvoda koje ja radim, koje nisam stigla da izprezentiram, koji su novi za vas, i gledat ću da što više isprezentiram što može da se vidi, pošto me sad skoro zvala neke gospođe i rekli su gledaju moje videe da vide šta ima još od proizvoda, jer ljudi stvarno ne znaju šta ima od proizvoda. Moram da napravim tu playlistu da bi mogli ljudi da vide šta je od tih proizvoda uvršteno, da bi mogli da probaju nešto novo. Tako da, evo ga Logić iz Velike Plane. Mogu da vam kažem da je jako mirno, toplo je, ljudi ne izlaze na ulicu. Ja nemam ništa da obučem za Srbiju, ja sam navikla na ne tako nisku temperaturu. Svi su u nekim šorcevima, majicama, ja to nemam, nisam ništa ponela, spremila sam se za more. Ali se vraćam za Austriju. Vas posle, verovatno, se vraćam ponovo za Srbiju. Biće nekih mnogih noviteta, ali o tom potom, jer što je dobra haljina. Mnogo lepih haljina ovde ima, ali ja nisam stigla da isšopingujem. Samo sam malo odmarala i više radila nego što sam odmarala, ali sam stvarno dosta stvari završila. Uspela sam baš dosta da pokrenem neke stvari što iskreno nisam očekivala, ali mnogo dobro se ispostavilo. Tako da, eto. Idem polako da odradim sve što mi treba i lagano. Evo da se javim sa autobuske stanice Velike Plane. Pa dobro jutro, ljudi moji. Još jedan dan vlogića. Trenutno krećem za Beč, za jedno pola sata stiže autobus. Idem opet autobusom. Zaspala sam negde oko 1 i nešto. Spavala sam do 5, znači potpuno sam demolirana. Spavala bi još, ali eto, krećem uskoro i bit ću ovdje kratko na stanici. Oko 6.30 treba da krenemo, tako vidjet ćemo, već ljudi su neki stigli, stižu vjerovatno još neki, tako da imam neka dva kofera i dve torbe, tako da let's go za moju kuću. Imam pun veliki kofer sa materijalima, imam garderobu, tu neki rest što je ostao tako. I ovdje imam svašta. Pogledajte ko se setio da opere šljive ovako u flaši. Usput imam vodu u termosu koja je hladna, imam vodu običnu, šminka, malo tako nešto za hranu, četka za kosu koja je od jutra ostala, tako da idemo. Ogroman prtljak i to je to. Sada će biti miran put i sve ok, da neće biti problema. A sad, Bože moj, to je to. Polako, ali sigurno. Sjajno za to bi se ja spavala. Preko 10 km je bilo daleko od granice. Gužva, nevrmano. Ali mi je ok. Ja imam dva sedišta u autobusu. Imamo klimu, sve ok, malo sam spavala. Tako da, ovaj put, ili prvi put do sada da sam putovala negde i da je ovolika gužva bila, nikad nije bila gužva. Drugo mjesto koje što mi je za Srbiju, već sam letela, tako da je bilo uvek ok. Ovaj prvi put da ovoliko duga gužva, znači kolone, i kolone se vide ispred nas. Ali izdržat ćemo. Stojimo već 10 sati na granici. I više od 10 sati. Stojimo nekih 4-5 sati u međuzoni između Srbije i Mađarske. Što je ogromna gužba, znači prosto nećemo stići ni do sutra ujutru za Beč.
mi sa autobusima se mačinjemo mic po mic, znači ništa ne ide. 10 sati stojimo već na granici, u međuzoni smo nekih 4-5 sati. Bili smo ispred srpske granice preko 10 km u koloni.